Ok, Nikola, znači... Je li bi menio nešto, u stvari kako si zadovoljan životom ovdje u Americi? Zadovoljno se, ne mogu kažem ništa, mislim, ovo je zemlja stvarno koja pruža šansu ljudima koji su vredni, koji hoće da rade, mogu da osvore šta god požele ovdje. Šta god požele, stvarno. Znači, postoje neka pravila za koja treba da odmah u startu znaš kakva su, da znaš šta možeš da radiš, šta ne možeš da radiš i da se fokusiraš na to. Šta misliš, da li sreća malo učestvuje u tome? Pa ovdje učestvuje malo sreća, a malo najviše učestvuje koga znaš. Ako ti u startu znaš neke prave ljude, ti ćeš da ostvariš mnoge stvari. Ukoliko ne znaš, možda se trudiš koliko god da ćeš, nema toga ništa. Nema toga ništa. Ja sam svojevremeno pitao jednog drugara koji je kamerman, ono kao, eto, pošto ja volim da se bavim time, kad bi ja recimo teo da radim za neku televiziju, šta mi je potrebno, kaže samo koga znaš, ništa više. Da te preporuči. Da te preporuči. Sad, ako ti znaš to što radiš, ti ćeš to da radiš. Ako ne znaš da radiš, ti si u prsku i za sebe i za njega. Ali niko neće da te preporuči jer čuva sebe prvo. Ne, ne, ako nije siguran u tebe. Pa to, čuva sebe. Ako zna da si ti dobar, on će da te preporuči, ako ne zna, neće. Tako da, mislim, ne mogu da kažem ništa zaista protiv Amerike, ne mogu ništa. I ono što me najviše nervira, znaš, ovo zadnje vreme, kad svi ono kažu kao, Amerika je ta koja hoće da pokori ceo svet, Amerika je ta koja ovo ono. Ljudi, nije Amerika, velike korporacije i vladari. Vladari i Amerike i celog sveta. To su mega vlasnici kapitala i ono što sam, ja ne znam da sam već više puta spomenuo, da jedna moja prijateljica radila u toj nekoj agenciji za investicije i da je tada, pre 15 godina, da su ti mega ulagači počeli da prebacuju pare iz Amerike za Rusiju i da kupuju ruska rudna bogatstva i rezerve. I onda je sad napravljeno ovo da Mr. Putin krene u gde je, kako kažu to, ne znam nije kako se to kaže, nacifikacije, gde je ovo, gde je ono, što verovatno postoji, ali ono čega se ja plašim i dan danas je i mislim da je Putin isto zajedno sa njima. Sa tim velikim mega ulagačima, jer kažu da je Putin najbogatiji čovjek na svetu, da ne zna šta posjeduje. Mislim, ne, to su sad već ono politike. Tako da, sve ovo što se događa oko nas, se događa, kažu kao Amerika, Amerika. Ja sam ovdje u Americi već 25 godina, nikad nikakav problem nisam imao ni sa jednim Amerikancem. Ama ni sa jednim. Svi su jako ljubazni, jako su uslužni. Čak sam 2002. godine radio u jednoj kompaniji, radio sam u vojnoj bazi. U vojnoj bazi koja ima one avione F-18, 5 hangara punih, svaki preko 30 aviona. Ti ljudi, ja dolazim kao da uradimo mi neko kao gledanje, šta ćemo, kako ćemo da vučemo taj network, te fiber optic kablove, evo ono. I ulazim ja u hangar gdje su avioni, ja kad sam vidio, ja sam uplašio, a ja nosim svesku i olovku. To kad bi uradio u Jugoslaviji, kad sam ja služio vojsku, kad bi stranac ili neko koji ima ne znam kakav pasoš bio blizu kasarne, hapsili bi. A da uđe u hangar sa olovkom i sveskom, nava, piši me. Ega bre, ne diraj to, piši. Da uđe sa sveskom i olovkom, da piše nešto, ljudi, ja se uplašio bre. I ja kažem, znate šta, ja ću ovdje samo, mi pravimo nešto, ovo ono, pa radi svoj posao, bre. Ja kažem, znam, ali ok, radi svoj posao. Čovječe, posle 2 mjeseca ja postao najbolji prijatelj sa komandantom najvećeg organizona. Normalni ljudi, bre, svako radi svoj posao. Dobro, kad pričamo već o tome, je normalno da pratiš naše sportiste, je li tako? I vidiš da, pošto je Novak poznatiji naš sportista i najuspešniji. Kad čitaš komentare posle nekog meča, naprimjer kad izgubi, komentare su 90% mrze ga. Namestili su. Šta misliš o tome? Komentari koji? Komentari čitalaca koji pročitaju tekst pa onda kažu ja, ma oni ga mrze, namestili su mu. A ne, a nema šta da mu namestili. Mislim, ono jedino što, pazi, Novak Đoković, ako si gledao film Rollerball, znači, on je taj Jonathan Ian, glavni junak tog filma Rollerball,
gde svetski vladari ne dozvoljavaju da neko bude mit. Znači, ne sme da bude mit, pogotovo ne sme da bude sad na Wimbledonu, da su pobednici Srbin, Novak Đoković i Ruskinja, razumeš, koja igra pod nekom tuđom zastavom. A Englezi, pa se desilo. A Englezi gospodari sveta. Oni su gospodari sveta. Odatle sve počinje. Od gospode od tih lordova koji posjeduju sve živo. I najveća kolonija Engleske koja je. Čekaj, se ti slažeš sa tim komentarima ili misliš da su preterani? A, mislim, svako ima pravo da kaže šta misli, mislim, ali... Šta ima kome, što kome da namisli, mislim. Verovatno da ima namještaljka. Verovatno da ima, verovatno da sudija može, ono, malte ne, kad si ti u fazonu da te prekida, da te zeza... Ne, u tenisu nema toga. Pa, onda... U futbolu možda, u košarci može, ali u tenisu nema toga. Sudija ne utiče mnogo na igru uopšte. Pogotovo sada kad je elektronsko... Dosuđivanje autora, tako da tu nema prevare. Nego moje pitanje je bilo kad sam ja čitam te komentare na svim ovim sportskim. Jao mrze ga zato što je Srbin, jao mrze ga zato što je Balkanac. Nema to već. Ja ovde pričam na tenisu sa ljudima, a niko nikad nijednu reč nije rekao protiv Novaka. Čoveče, ne znam da li si gledao na YouTube-u, bila vam neka emisija, bre onaj mali princ, unuk od kraljice ili pravnog šta li, pitali ga pred finale Wimbledona, ko bi treba da pobedi? Pa kaže Novak. Pa mislim, radi, Novak je jedinstven na svetu. Jedinstven je za nas, a za druge njihov junak, njihov Novak. Je li tako? Pa jeste, jeste, ali opet svi se i oni dive, razumeš, da iz neke male zemlje koja je na neki način maltene non stop satanizovana, hteli su da nas proglasimo da smo mi genocidna nacija i ko da nas proglasi? Mislim, smejurije. Neko ko je pobio pola planete, razumeš, i sad će oni da kažu ne, Srbi su zato što su branili svoju zemlju, ajde beže. Ali, znaš kako što kažu, mi smo nebeski narod. Imamo u Americi Nikolu Teslu, imamo Pupina, imamo, mislim, šta god ćeš. Nikolu Teslu svojataju mnogi. Pa slušaj, svi ga svojataju zato što je najbolji, ali neće da svojataju neke druge. Šta god da je, pazi, Hrvati imaju pravo da kažu da je to njihovo, međutim, imaju pravo i Nemci, i Austrougari, i Austrija. I Amerikanci. I Amerikanci. Ne, on je američki naučnik. Da nije bio u Americi, on bi bio niko i ništa. Da mu nisu dali sve te silne pare za njegove eksperimente koji koštaju mnogo para, on to ne bi uradio. Prema tome, on je američki naučnik srpskog porekla. Je li imao on američki pas? Je li imao američko državljanstvo? Otkud znam da li je imao, da li je bio, nije bitno. Ali, pazi, najveća je tragedija celog ovog čovečanstva što postoje neke nagrade, kao što je Nobelova nagrada, koja je toliko obezvređena. Totalno. Da sad da ti neko da Nobelovu nagradu i bi rekao, daj, nema da me zeseš. Al Gore je dobio Nobelovu nagradu. Pazi, dobijaju Nobelovu nagradu ljudi koji ne zaslužuju da budu na slobodi. A oni dobijaju. Dobijaju svi, a nije dobio Nikola Tesla, koji je napravio najveće izume za celo čovečanstvo. Obama je dobio Nobelovu nagradu za mir. A počeo je ne znam koliko ratova. Ali šta da radiš? Nije počeo, nastavio je. Šta god, šta god, šta god. Znači, ceo svet je licemeran i kvaran i... Sećam se kad smo pravili onaj video kod tebe u ovome Long Beachu, kad smo rekli da smo svi u duši pokvareni. Pa jesu. Ali mnogi se ne slažu sa tim, kao ja sam pošten. Nema pošteni, svako je bar jedan put bar nešto napravio da... Ne. Neki ustupak. Nije bitno veličina prekršaja, bitno je da je prekršaj. Slušaj. Pređeš ulicu na pogrešno mesto, ti si... Meni je svojevremeno u crkvi sreo me neki monah sa Kosova došao je i on je tu počeo nešto da priča i onda mu je prišao vladika i on je rekao, o vladika, oprostite meni grešno. Ljudi su sve... Čovjek kad se rodi je grešan. Pa nadalje. Ali mi to ne shvatamo. Ali šta sad? Neko je manje pokvaren, neko je više.
Kad učiniš nešto za sebe, ti nisi pokvaren, ali kad te prevari neko, vidi ga pokvarenja kako me prevari. Mi smo možda uzeli prejaku reč pokvaren. Be bi rekao, ne znam koju reč bi potrebno, ne pokvaren u smislu da varaš, da kradeš, da... Dovoljno je, kao što sam rekao, da pređeš ulicu van pešeg prelaza, ti prekršio si zakon. Prekršio si zakon. Da. U tom smislu sam mislio kad smo rekli, svi smo mi pokvareni. Možda je bila prejaka reč naš. Nepošten, eto, možda tako. Slušaj, svi mi dođemo do nekog iskušenja da je kao, ja, pa ajde da malo štipnem ovde ili, znaš, no, radio si 2,5 sata, ma pišeš 3. Svi mi varamo, eto to. Pa, svi mi, eto to, u tom stilu. Svi mi varamo, ali na tome je svet zasnovan. Sve je prevara na ovom svetu. Pa ne bi trebalo sve da prevara. Bude. Pa ne bi trebalo da bude. Pazi, ti radiš, zaradiš $100. I sad ti bi ti $100 teo da sačekaš za zimu, da imaš za zimu, da kupiš ogrev. Međutim, neko ko je smislio te dolare je odštampao još nekoliko stotina dolara i ti $100 više ne vredi te pare. I ono što se događa sad na svetu, znači svako, pazi, mi varamo državu ne plaćajući porez ili utajujući ovo ono, država vara nas štampajući pare, trgovci varaju nas što, znači neko je došao ukrao čokoladu, a trgovac sutra digne cenu za 5% i sve se to na neki način izniveliš. Tako funkcioniše svet, koliko ja vidim. Da li će se promeniti, da li neće, nemam pojma, da li će se neko... Šta je sad? Ne možeš tako da ga pomeraš. Pomeri ga ovim, bre. Pomerio sam ga ovako. Aha. Ti ga ovako, bre, pomeraš da hoćeš. Neiskusan sam još uvijek. Eto, bre, Nikola, mora naučiš, bre. Naučiš kako se kontroliše tehnologija. A imaš i drugu varijantu, radi ovo, ako hoćeš da staviš sebe... Čekaj. Neće, sad nisi. Ali to je digitalno, ali onda se gubi na kvalitetu. Ne, dobro, to je digitalno, ne, to možeš, ali imaš varijantu da... Čekaj, zašto neće sad? Ne poznaje tvoje prste. Ne, da ga selektuješ i onda te on prati, ali dobro, sad nije bitno da ne kvarimo. Naučit ćeš to polako, vežbat ćeš. Ima vremena, mlad sam. Mlad si, tek 72. Tek 72. godina, vidiš, i to je to... U stvari 27. Evo, ja sad imam problem s ovim kučetom koje ja sad moram malo da timarim, koji hoće da se igra i koji hoće da se navlači sa mnom ovde, a ja nemam snage. Imaš snage nego nemaš volje. Pa nije, imam volje ja nego šta ću. Eto, gde ćeš? Dobro, druže Rako, hvala ti na razgovoru. Niđo, šta ti kažem, idemo dalje za iste pare. Pa ne bi ja za iste pare, ja bi za malo veće. Pa nema, dobit ćeš ti veće pare, ali će manje vrediti, isti đavo, ništa toga. Ja nikad više para nisam imao nego sada, a te pare ne vredi ništa. Da. Znaš, mislim, barataš uvek s nekim parama, sam imaš, sad imam pare. Odeš u prodavnicu, ništa je. Ništa kaže ovo jedan, kaže, posla si cicije ko ne. Pa nemoj tako da mi radiš. Ništa, znači šta ti kaže, Niđo. Živimo gde živimo. Ti si bio čovek koji je radio velike i ozbiljne poslove, pa si shvatio da je to sve rizično i da je to... Što kažeš, sve može se promeniti preko noći. Tako je ovde isto. Šta su oni u Ukrajini pre godinu danas razmišljali? Ništa. Super, žive ljudi, ovo, ono. Odjedan put su se našli u čudu. Jedan put su se našli čudu. Ili Libija, Gaddafi. Svoja zemlja, najbolja zemlja, bre, za arapski svet koja je postojala. Kakva Saudijska Arabija, mislim, tamo par prinčeva živi i oni ostali rade. Libija, bre, imala sve živo. Ali, kad je ovaj tražio da ovi plate pare, da plate dugove, postoje neprijatelj. Tako da, nije loše neki put biti sitan, biti mali.